Svako od nas u sebi ima ogledalce u kome se ogleda celi univerzum. To što se ogleda u tom ogledalcetu postaje mustra našeg stvaranja. Nijedno ogledalo nije baš ravno, svako je sasvim i u svemu pojedinačno i svako zrcali univerzum na sasvim jedinstven način sa svog jedinstvenog mesta. Zato smo tu, kako ja mislim, da glačamo svoje ogledala i biramo mustre stvaranja koje nam pasuju. Današnju epizodu počinjem rečima moje sestre Ljiljane Milić. Danas ću vam pokazati šta sadimo u oktobru. Pa da krenemo. Ukoliko ste upratili prethodne epizode kao što su avgustovska i septembarska setva, vaše su bašte sada pune sadnica i te sadnice ćemo kombinovati sa ostalim ozimim kulturama, tako da ćemo kreirati ozime permamodele. Šta sadimo u oktobru? Pa za početak različite vrste lukova. Ovo su 4 sorte crnog luka. Ja sadim uvek veliku količinu luka jer u pitanju je osnovna namirnica koja ulazi u svaki obrok. Zatim možete da posadite ljutiku. Ja sam ljutiku već posadila za mladu berbu i već je krenula berba ljutike. Tako nešto potrebno da je sadite u avgustu, ali sada će ovo biti ozima sadnja i ta ljutika će dospeti za berbu tamo u rano proleće. Zatim sadimo beli luk. Ovo je ozimi beli luk i kada nabavljate sadni materijal, obratite pažnju da to bude isključivo ozimi luk. I zatim imate još jednu varijantu, a to je izborak. Ovo su krupnije sadnice crnog luka koje se zovu izborak i koje kada sada posadite, berete onaj zeleni deo kao mladi luk, vrlo brzo dospeva za berbu za nekih mesec dana. Dakle, za početak pričamo o lukovima, njih ću ubaciti u pripremljene permamodele i u već postojeću sadnju, jer sam u prethodnoj epizodi već presadila kupusarice. Sada presađujemo i blitvu. Ukoliko ste pratili epizode sa setvenim komorama, sada su vaše setvene komore pune ovih divnih julskih sadnica blitve i vreme je da ih presadimo na trajno mesto. U oktobru presađujemo peršun. Ovaj peršun je dao puno listova ove sezone i s obzirom da su to dvogodišnje biljke, odnosno naredne sezone će ova biljka procvjetati, vrlo je bitno da je upravo sada presadimo iz korena i postavimo na nove permamodele, odnosno ova se biljka sadi po nekim uglovima samog permamodela jer u pitanju je začinska biljka. Ono što je najvažnije i zbog čega ovo radim, praksa je pokazala da ova presadnja u oktobru potpuno zbuni biljku, tako da se ona i naredne sezone ponaša kao jedna prolećna kultura. Dakle, neće brzo procvetati. Ukoliko ste upratili avgustovsku setvu, onda ste posejali i cveklu u setvene komore i te sadnice su otprilike sada ove veličine i vreme je da ih presadimo na trajno mesto. To će biti i ona prva cvekla u rano proleće, ali takođe cvekla je prilično otporna na niske temperature i imat ćemo vrlo brzo, ukoliko dobro usvojimo svoje permamodele, one male okrugle cvekle za svežu upotrebu ili čak i za kiseljenje. Kelerabe sam ja već presadila u jedan permamodel, ali to je ujedno bilo i proređivanje kelerabica u okviru setvenih komora, tako da sada dobijam uvek na nekih 5 dana krupne sadnice koje mogu prebacivati svuda po bašti,
Kelerabe su kupusarice kratke vegetacije i zauzimaju mesto kao jedna manja glavica salate. Ja sam već prošle nedelje krenula sa presadnjom, odnosno sa prvom oktobarskom presadnjom i pripremila sam permamodele jer je vrlo bitno da pratite prognozu, odnosno da se iskoristi suvi vikend ili suvo vreme kako biste mogli da uslojavate permamodele i na taj način oni jesu spremni za sve ono što radite tokom zimske sadnje. Kao što sam rekla, mi sada sadimo lukove, presađujemo blitvu, kupus, kelerabe, cveklu, zatim bavit ćemo se malo dalijama, zatim presađujemo slezovke, objasnit ću vam zbog čega to radimo, ali da bismo sve to mogli da radimo, potrebno je kreirati permamodele. Šta je dobro kod permamodela? Kao što vidite, njihova struktura, ova mešovitost sadržaja organske mase ukazuje da je to živo tlo i da će to biti prava hrana za sve one biljke koje ovde ubacujemo. A ono što je takođe važno je da su sve biljke koje ovde ubacujete odmah i malčirane. Dakle, vi završavate dva posla odjednom, hranite tlo i čuvate vašu kičmu. Sada počinjemo sa sadnjom luka. S obzirom da sam ja prošle nedelje već presadila kelerabe i kupus, presadila sam takođe i blitvu, ona je na drugoj gredici, tamo ćemo snimati nešto kasnije. Ove kelerabe i kupus će mi biti kao neko platno za dalju mešovitu sadnju. Iako ozima sadnja toleriše monokulture, ja ih ne tolerišem. Vrlo je važno da razvojite lukove. Kao prvo sadimo izborak. Izborak je ovaj krupni luk koji se sadi samo zbog rane berbe onog zelenog dela. Upravo taj izborak ne zaslužuje svoje stalno mesto na gredici i ubacujete ga svuda između ovih mladih kultura kako bi on samo iskoristio prostor od nekih mesec do mesec i po dana i tada se njegova vegetacija završava. Kao što vidite, ja sam čitavom dužinom, tu gde sam presadila kelerabe, ubacila svuda upravo sadnice ovog luka koji se zove izborak. Samo utisnete luk u permamodel. Ako ste pripremili, dakle pogledajte epizodu kako pripremam ovaj permamodel gde su kelerabe i kupus i blago ga pokrijete kompostom i to je to. Ja sam ovaj permamodel presadila zapravo blitve i sve blitve su se primile čitavom dužinom permamodela. Vodite računa da se blitva i spanać razlikuju, iako su slične kulture ukusom, spanać se bere iz korena, blitva se reže. Zbog toga je važno da blitva uvek zauzima neki vanjski deo permamodela. Dakle, tu gde će ostati dugo, jer u pitanju je trajna kultura, nije kultura za brzi prinos. Ova moja blitva će odbaciti ove vanjske listove. Ja nisam naprosto skratila zato što je padala kiša dok sam sadila i iz ovih listova kreću nove blitve. U pitanju su julske sadnice. Ja sam ovdje presadila i kupuse. U pitanju je kupus koji je posejan u septembru da bi bio presadnja upravo sada kao ozima kultura i između blitve i kupusa ubacit ću sadnice luka. Luk se u permamodele samo utiskuje, dakle samo napravite prstom rupu, utisnete luk i tu je sadnja završena. I zaista je velika prednost što je vaš luk istovremeno i malčiran.
Vrlo je bitno da odvojite gredice u kojima ćete saditi luk za mladu bermu u rano proleće od luka koji će ostati do kraja vegetacije, odnosno onaj luk koji će se uglavičiti. Postoji epizoda na YouTube kanalu gde objašnjavam koja je razlika u razmaku kod sadnje tih lukova, ali ovde je vrlo bitno razdvojiti permamodele, odnosno potpuno ih udaljiti u bašti. Permamodel na koji sadite luk koji će ostati do kraja, koji će se uglavičiti, tu luk sadite na većem razmaku. On mora biti udaljen jer taj luk čuvamo od lukove muhe. Onaj permamodel na kome će biti lukovi koje berete u rano proleće, tamo negde od početka aprila, njega će dočekati lukova muha i prilikom berbe, kada svaki put povučete mladi luk, vi ukazujete na zonu lukova i na taj način zovete bukvalno lukovu muhu na gozbu. Taj mladi luk se bere, prema tome on nije u nekoj opasnosti, ali jeste u opasnosti stari luk. Zbog toga mi u biouzgoju igramo žmurke. U oktobru presađujemo svoje salate. Setva salata se kretala od jula do septembra. U pitanju su različite sorte. U julu mesecu mi smo sejali ove jesenje salate, zato su tako fine i krupne sadnice. Evo ja sam već presadila svoje salate. U pitanju je Little Gem Red. I ove salate ne zahtevaju neko svoje posebno mesto zbog toga što će one dospeti za berbu do prvih snegova. Njima ne smeta sneg zapravo, njima ne smetaju oni jaki minusi koji nas čekaju negde u januaru. Ali za razliku od njih, nansen, salata koju smo sejali u avgustu, pa onda ponovo u septembru, upravo čeka presadnju na trajno mesto. U pitanju je jedina otporna salata u mojoj bašti. Kada radite presadnju keleraba, kupusa, blitve, salate i ostalih kultura, jako je bitno da vodite računa u prognozi. Poželjno je da je u najavi kiša kao što se to dešava kod mene, zbog toga što nećete imati nikakav problem sa primanjem tih kultura. Evo ja sam ovdje napravila mešovitu sadnju, s obzirom da sam već imala presađene kelerabe. Ja sam tu ubacila salate, u pitanju je celtuce i ubacila sam upravo salatu o kojoj sam malo pre pričala, Little Gem Red, i između njih izborak. Ovo će biti jedna dobra mešovita sadnja koja će biti održiva. Prvo ćemo uklanjati izborak i salate, nakon toga kelerabe, ali će nam zato ostati kupus u samoj sredini koji će sačekati proleće za mešovitu sadnju. Ovo su sadnice salate nansen, u pitanju je otporna sorta i ona ide na trajno mesto u zimskom permamodelu. Ja ću nju ubaciti između blitve i kupusa, a oko nje ću dodati i luk, a taj luk će biti onaj luk koji će se brati u rano proleće. Evo moja salata raste između mišjakinje, u pitanju je setvena komora koju je potpuno obuhvatila mišjakinja koja je ujedno i pokazatelj fantastične humifikacije tla. Rotkvice sejemo u nekoliko turnusa. Još od jula sam krenula sa setvom rotkvica, zatim je krenula setva u avgustu i septembru. Takođe pridružile su se rotkve bela i crna i njihova berba uveliko traje. Kad god uberete rotkvice ili rotkve, ovaj zeleni deo ostavite sa strane i od njega napravite tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma kojim ćete zalivati svoje lukove. Na taj način vaše rotkve hrane luk.
Ovo su ljutika i blitva koje sam ja presadila u avgustu mesecu. Postoji epizoda koja o tome govori, ali ja sada ne želim o tome da govorim, već o tome kako je sve povezano. Ako napravimo tekuće biljno đubrivo od lista rotkvi i rotkvica, mi smo hranili naš luk. Rotkvice su tako nahranile nas i nahranile su naše biljke. Ali kada naš luk poraste, od njegovih pera pravimo đubrivo za naš paradajz. Tako naš luk hrani i nas i naš paradajz, a njega su nahranile rotkvice. U prirodi je sve tako čudesno povezano. Ono što još radimo u oktobru jeste presadnja slezovki. Hodajte okolo, ukoliko nemate vlastite sadnice, možete da presađujete i divlje slezovke. Slezovke su vrlo važne u sistemu odbrane zbog toga što su atraktanti za većinu insekata, odnosno moje slezovke često pokupe lisne vaši, stenice, grinje i postaju pravi ringišpil i igraonica za njih. Jako je važno da ih u skladu sa projektom vaše biobašte i planom sadnje pravilno i presađujete. Evo, ja sam ubrala svoje rotkvice i rotku, zimsku belu rotkvu iz setvenih komora i napravit ću sada sebi salatu zajedno sa mladom ljutikom. Ali ono zbog čega ovo snimam je taj veličanstven osjećaj da su ove biljke nahranili i mene, a da su ujedno svojim listovima nahranili i moje biljke. U prirodi je sve tako veličanstveno povezano. Samo je potrebno da prepoznajete resurse oko sebe i da ih primenite. Sada želim da vidite kako sam od jedne ozime gredice, odnosno prvog modela, koji je imao samo presađene kupusarice, napravila mešovitu sadnju. Sa strane se nalaze kelerabe, to sam sadila u prethodnoj epizodi. Unutar same gredice se nalazi kupus kao trajna kultura koja će najduže ostati na gredici. I onda sam čitav prostor popunila lukom, izborak i salatama. A ovo su jesenje salate koje će brzo dospeti za berbu i izborak se nalazi bukvalno svuda. On se nalazi između ovih keleraba, evo pogledajte, između keleraba i salata, između samih keleraba. Dakle, čitavom površinom ću imati mladi luk za berbu. Šta će se ovdje desiti? Sve ove kulture, osim kupusa, će biti ubrane do kraja godine i sneg njima neće biti problem. I onda na ovoj gredici ostaje samo kupus, a u rano proleće se kupusu dodaju one kulture koje će ga štititi i o tome ćemo pričati na proleće. Ako ste upratili čitavu epizodu, videli ste da ja grašak nisam spominjala kao ozimnu kulturu, dakle nećemo ga sejati u oktobru, nećemo ni u novembru, jer unazad 2 godine grašak je stradao, imamo one ekstremno hladne talase tamo negde krajem januara, početkom februara i oni se ponavljaju. Neki koji pokriju grašak agrotekstilom uspevaju da ga izvuku, ali oštećenja su evidentna na grašku. Zato ćemo grašak saditi kao ozimnu kulturu na jedan drugačiji način. U pitanju je mali trik, a tom triku ću vas naučiti u jednoj od narednih epizoda. Ovo je inače grašak koji je nikao u saksiji, u pitanju je test klijavosti, ali eto, fino se razvio i razvio je i sjemena. Sada je još ostalo da se posadi beli luk. Beli luk se jednako sadi u gnezda, odnosno u pitanju su peromodeli koji su već formirani i samo ćete napraviti gnezda, evo kao što sam ja ovdje napravila,
i utisnut ćete beli luk. S obzirom da je beli luk vrlo osjetljiv na tretiranje zemlje oko njega, ovo je idealan način da ga posadite. Samo ćete malo da povučete travu preko njega i to je sve. Evo, ponovo napravila sam gnezdo, ubacit ću luk, dovoljno je samo da dođe u kontakt sa zemljom i stavite preko travu. I to je to, naš beli luk je posađen. Ja ću sada da završim gredicu i da napravim mešovitu sadnju sa salatama i blitvom.